Saobraćaj je umerenog intenziteta. Zbog prestojećeg vikenda i lepog vremena u popodnevnim i večernjim satima možemo očekivati pojačan saobraćaj ka izletištima i turističkim centrima. Izmene i dopune Zakona o bezbednosti saobraćaja donele su i veće novčane kazne za nekorišćenje zaštitne opreme za motocikliste. Osnova zašto je zakonodavac propisao da kazna sa prethodnih 5.000 bude sada 10.000 dinara je da za jednu kaznu možete kupiti adekvatnu homologovanu kacigu. Na našem tržištu su se pojavile i kacige koje ne odgovaraju standardima. To je pre svega protivzakonito za onoga ko uvozi takvu opremu i ovde je pre svega savet nadležnim službama da pooštre kontrolu za takvu nehomologovanu opremu. Takva oprema svakako neće odraditi adekvatan posao u slučaju saobraćaja nezgode, čak može i dodatno povrediti vozača ili putnika. Kaciga nije dovoljna oprema koja bi zaštitila vozača motocikla, skutera ili mopeda. Kaciga je zakonski obavezna, znači mora biti na glavi, mora biti zakopčana, mora biti homologovana i mora se nositi prema uputstvu proizvođača. Mi uvek savjetujemo uložite u zaštitnu opremu onoliko koliko volite sebe. Dakle, motociklisti nose taj epitet donatora organa ili ugrožene kategorije učesnika u saobraćaju zato što nemamo zaštitni pojas kao u kolima, nemamo karoseriju da nas čuva. Između nas i asfalta, ukoliko smo dovoljno mudri, postoji samo odgovarajuća zaštitna oprema. Dakle, kaciga svakako nije dovoljna, pa samim tim i sami procenite da li treba uložiti dodatnu zaštitnu opremu. Na naplatnim stanicama nema gužvi. Na putničkim terminalima naših graničnih prelaza vozila se zadržavaju do 30 minuta. Veća zadržavanja očekuju vozače teretnih vozila na Horgošu i Kelebiji oko 300 minuta, a na Batrovcima oko 120 minuta. Prijatan i bezbedan put želi vam Radio Televizija Srbije.